Bravo. Zaista lepo, zanimljivo ovako. Praznik i za uši i za oči. A mi sad idemo na tradiciju i na zlato. Što bi se reklo, zlato koje je tradicijom osvojeno. Jer ovo što držim u rukama je jedna zlatna medalja koja je osvojena, koja je osvojilo Pančevačko kulturno-umetničko društvo. Sa nama ovde gospodin Dejan Trifunović, koreograf, umetnik, čuvar naše tradicije i sjajan momak i devojka Emilija Stanković i Vuk Golubović koji su osvojili ovu divnu medalju. Možete malo više o tome, gospodine Trifunoviću. Gde je osvojena medalja? Odakle to zlato? Reč je o zlatnoj plaketi koji je naš dečiji ansambl viših razreda Kuda Stanko Punović niz Rafinerije nafte Pančevo osvojio na 13. festivalu dečijih folklornih ansambala Srbije u Valjevu. Festival je održan u junu mesecu. Pre toga su naši igrači osvojili i zlatnu plaketu na pokrajinskom festivalu koji je održan u Bačkoj Topoli i dobili specijalnu nagradu za najbolji igrački ansambl. Tako da je ova sezona izuzetno uspešna za naše dečije ansamble. Igrački par je deo ansambla. Nadam se da ćemo imati priliku da se predstavimo u vašoj emisiji. Vrlo rado. Da izvedemo tu pobedničku koreografiju. To vaš čekanje je sumljivo, to je sigurno. Ali kad kažete pobednička koreografija, to je ono što je jako intrigantno. Neko bi rekao, igraju deca lepo, igraju... Niko od tih kudova koje smo mi doveli ovde do sada, niko nije loš igrao, svi su sjajno igrali. Znači, oni imaju neki korak, vide se da znaju deca to da igraju, i momci, devojke, kako god. Šta sad izdvoji ovo dvoje mladih ljudi ovde, pa da oni baš nekom žiriju tamo padnu za oko da oni to rade bolje? Šta se to gleda uopšte kad se to ocenjuje? Oni su, u stvari, deo jednog velikog igračkog ansambla od 16 igračkih parova i bili su jedna skladna celina, jedna izuzetna generacija. Znači da budu uigrani, da budu ujednačeni, zatim da bude dobar izbor etno-koreološke građe, odnosno narodnih igara. Mi smo se predstavili ove godine igrama Donje Jasenice, jedne manje predeone celine Šumadije. Igrači su predstavili originalnu narodnu nošnju. Čekajte, gospodin Trifunoviću, zar ja to zaista nisam znao. Zar je moguće, dakle, da toliko ta koreografija i taj posao ide toliko precizno da svaki kraj Srbije, recimo Donja Jesenica, ima drugačije igre od Pomoravskih? Kako je to ista Jesenica koja protiče kroz Smederevsku Palanku, ta reka ili neka druga Jesenica? Da, naravno, uvek se vodi računa o tome da bude to predstavljeno što autentičnije, da bude dobar izbor igara, narodne nošnje. Imamo čak prilike da nekad od sela do sela se razlikuje taj igrački repertoar. Znači, ovde je reč o jednoj manjoj predeonoj celini i mi smo, eto, imali uspeh u predstavljanju igara tog kraja. Nama je to posebno drago. Nama su na prvom mestu banatske igre, znači iz kraja iz kojeg mi dolazimo. Danas je naš dečiji ansambl nižih razreda na jednom veoma značajnom festivalu koji se održava u Vrbasu. To je festival folklornih tradicija Vojvodine. Oni danas tamo predstavljaju banatske igre. Eto, tako da je tu ujedno i poziv za Kad sa Pomoravljem pobeđuju, kakvi li su tek u banatskim igrama. Hvala i čestitamo gospodine Trifunoviću, čestitamo našim dragim igračima. Dobro je da se deca bave ovim stvarima, to je zdravo za pravu omladinu. A sada vidimo, kad smo kod igre i kad smo kod tradicionalnih igara, pune ih je Srbija, naravno, i sve okolne zemlje. Sve se to prožima, Srbija, Mađarska, Rumunija, Hrvatska, sve se to negde tu vrti, Bosna, Crna Gora, Makedonija, svo se tu i gleda Happy, inače pozdravljamo gledalce, ali mi sad idemo na Srbiju, splet srpskih pesama, Mira Aleksić.